Dobrodošli u Stanine recepte. Danas sam pravila Nutella cheesecake. On je kremast, ukusan neverovatno, pa ću vam pokazati način na koji sam ja njega napravila. Ovdje imam plazmu. Sve ću izmešati odjednom. Mleko, kakao, puter. Tačne mere su ispod videa. Ovdje imam pripremljen kalup. Imam ovako tanjer, imam kalup, 23 cm je prečnik i direktno ću tu da stavim ovu smesu i utisnut ću je. Dobro sam utisnula i sada ću da obrišem ivice da bi bilo sve čisto na preseku kao i ovo sa strane. Sada ću ovo da stavim u frižider dok pravim fil. Sada ću da umutim slatku pavlaku, 350 ml. Od 150 ml sam odvojila za glazuru, 350 mutim. I posle ću dodati mascarpone sir. Umesto mascarpone sira može i kisela pavlaka sa 20% mlečne masnoće. Kod slatke pavlake vodim računa da je ne premutim jer ona može da se pretvori u puter. Znači, otprilike to je ova gustina. I sada ću dodati ovaj mascarpone. Šećer ne dodajem, zato što ću kasnije ovdje dodati nutellu, ona je preslatka. Ova slatka pavlaka također ima šećer u sebi i to je sasvim dovoljno. Otprilike trećinu smese ću uzeti i ovdje ću nafilovati. Opet ću da prebrišem. Znači svaki put ću prebrisati. U ovaj ostatak ću dodati 200 grama nutelle. Sada ću polovinu ove smese da stavim.
u ovaj ostatak ću dodati još 100 grama Nutelle. Slatku pavlaku sam zagrejala i preliću je preko čokolade za kuvanje i to otopiti. To će biti glazura. Ovako ću protresti i sada ovo ide u frižider minimum 4 sata, a najbolje je preko cele noći. Evo, cele noći je bilo u frižideru. Sada ću da stavim ovde seckani pečeni lešnik. On ovako izgleda na preseku. Prelepo. Preukusan je. Evo vidite, baš onako kremast. Super. To bi bilo to od mene za danas, a mi se uskoro vidimo sa nekim novim videom. Pozdrav!